Takve dušice stigla i Anđela Đuričić u Šišobar. Anđela, dobroveče. Dobroveče, Darko. Tebi, dušici, svim u studiju, svim našim gledalcima. Noće su u Beloj kući održane prve nominacije u Eliti 8. Ti, Mateja, ste bili na tapetu. Kako komentarišeš sve ono što si čula o sebi, način na koji su komentarisali tebe, šta su ti zamerili, u čemu su te pohvalili, generalno ishod? Pa generalno, malo sam bila nervozna uopšte pred nominacije, zato što kao prvi put, da kažem, došla sam posle godinu i po dana, u suštini vratila sam se i sad ljudi imaju različita mišljenja, neko ima predrasude, neko nema, neko ima loše mišljenje, neko možda i nema. Očekivala sam da će biti dosta, zato sam bila nervozna, dosta onako žustriji nego što su bili, ali mi je sa druge strane i prirodno što nisu, jer, da kažem, mi se tu tek samo 7 dana nisu izgradili, da kažem, neki ni odnos sa mnom, većinski, jer prosto nismo imali vremena. Nismo ušli u neke možda rasprave, da. Ne, to me je zasvalo kad ste juče rekla ga se zvali i o tome će pričati, nemam vremena, imam ja svojih obaveza. Pa jeste, stvarno. Da, totalno sam namestila sebe sad drugačije, da. I stvarno nekako mislim da nismo se dovoljno upoznali, nismo stvorili te lične odnose, mislim da nisu toliko lepa mišljenja, mislim niko me nije sad nešto izvrijeđao, sad ne računam Slađu, na primjer, ali niko nije sad došao, znaš, i rekao nešto, nego sve kao dobro, super, ovo, ono, ti si ipak prema, znaš, mislim da nije prošlo dovoljno vremena, da možda nisu toliko dobra mišljenja koliko su oni bili u fazonu, kao početak je pa nećemo, vremenom će to sve drugačije izgleda kad mi svi oformimo svoje odnose, kako budemo ulazili u rasprave, sve to drugačije kad se ljudi opuste, svi smo malo mi stegnuti generalno, iako oni kažu da to nije tako, jeste, meni se vidi, drugima se ne vidi, niko nije htio odmah na početku da je sada, da je napadnem, uslovno rečeno ako kažem nešto loše, jer zna da bi ušli u raspravu momentalno. Ali negde pretpostavljam da si ti svesna da i ovi koji ti nisu govorili neke stvari koje ti je ranije pominjala Mima, Sinoj, Slađa i tako dalje, da će to upotrebiti, nažalost, u nekoj prvoj svađi koja će se desiti da li za 5 dana ili za 5 nedelja. Ja sam jako svjesna toga i kažem ti, očekivala sam da će biti više, da kažem, mislim, svi su oni to pomenuli, ali sve to bilo onako ublaženo, sam eto možda njih dvije, ne znam, možda bi još neko, ali u suštini njih dvije sam zapamtila. Tako da vremenom će sve to, da se kažem, odmota i naravno u svakoj prvoj raspravi sa bilo kim uvijek će biti to isto. Ali kažem ti, prosto ja sam spremna na to, pa mislim, kao što ja mogu da kažem, ne znam, tamo nekom Petru, ti si... Radio to ili to. Tako je, tako je. Tako da, super je prošlo kako sam se nadala, ali dobro, samo 7 dana je to. Tako da kažem ti, za mjesec, dva, sigurno će biti druga priča u kući skroz. Ali neko, da kažem, univerzalno mišljenje o tebi koje dele mnogi za sada u Beloj kući, jeste da si stegnuta. Da. Zbog čega je to tako? Neko to precipira na dobar način i kaže, pa sviđa mi se to, zato što imaš distancu, neko ko držiš do sebe, međutim, postoji oni koji ti to zameruju i kažu da si negde robotizovana, da si izveštačena, da si možda arogantna, da si hladna i tako dalje, i da bi trebalo da se opuziš malo više prema ljudima, da se otvoriš, da te jednostavno upoznaju, pa sad upoznaš se, razmeniš energiju sa nekim, pa odgovaramo jedno drugom ili ne, i to je negde sve normalno. Zbog čega je to tako? Da, ali iskreno to vezuju za mene, to da sam kao robot, ajde tako da kažem, to vezuju za mene od kad sam se pojavila. Mislim da generalno to ljudi za mene tako vezuju, jer ja malo imam to. Ja imam to svoje da ja volim da sve bude po PS-u, uslovno rečeno, koliko može i da sam sva tako, kako sebi zamislim da mi bude, tako mora da mi bude. Imam to u sebi i takva sam i stvarno, prirodno sam, ne mogu sada ti kažem da nije tako, ja se i vani tako ponašam. Evo, Mića zna čovjek, znači, baš i rekao s njim, kaže, ona se isto ovako ponaša vani. Prosto takva sam, možda po prirodi nisam dovoljno opuštena, ne kažem da sad nisam malo stegnutija nego inače, naravno da jesam, zato što smo tek, da kažem, došli. Znači, opreznija, šta? Da, opreznija sam dosta, nekako ne želim, iskreno ću ti reći, uopšte ne želim da na bilo koji, trenutno se osjećam najbolje kad provodim vreme sa Urošem, to mi jako prija, ajde, vi parčine isto tu može da uleti, poneka ovako osoba, to mi je okej, ali sad s nekim još da se ja osamljujem, da tu pijem kafe, čajeve, prosto ne zanima me to odmah da ti kažem. Zbog čega, Anđela, nisi prihvatila poziv za jedan običan čaj? Ne. Šta je to u tom čaju, tom pozivu toliko strašno, toliko negde uznemirujuće za te? Nije ništa uznemirujuće, to je najmanji problem. On je skroz okej dečko. Malo je on napadan. Pričamo o Gasuzu, da gledalci znaju. Da, malo je on, ali on je takav. Ja sam shvatila da je on takav. Prosto vidim kako funkcioniš i sa drugim ljudima. Čovjek nestaje, ima takvu energiju. Znači on, ja ne znam, on samo s lustara još nije skočio u kući, majke mi. Takav je, a to kad je tako neko, da kažem,
ne znam kako to, kao da je napadan, a ništa o meni lično, ne, on naprotiv, on želi to na fin način, ali meni kad je neko toliko stalno nešto potencira, mene to ubija. Znaš, ja sam samo u fazonu da sklonim da me to nešto, da me ponovo ne pita, razumiješ? Ali sigurno da je on ok, dečko, samo prosto meni ne trebaju, iskreno ću ti reći, kad bi me vidio neko, ja znam to, bilo ko iz kuće da me vidi, da sjedem, ne s njim konkretno, sa bilo to mora bude tako? I da li je tebi to već u startu u kočnicama, ne želim ni da sednem da neko ne bi rekao, pomislili nešto? Vjeruj mi da jeste, zato što ne zbog mene kao mene, nego čim bi ja došla za sto, ja znam kako to ide, znači kad sam ja u pitanju. A evo je prije pila tamo kafu, razumiješ? Pa pila sam, pa šta? No, a nema šanse. Pa pila sam danas sa njim, sutra ću sa njom, preksutra, mislim. Da. A nisam psihički spremna za to, iskreno. Nisam, ne želim uopšte da mi se bilo šta, da kažem, nameće. Jer u mojoj jednoj vezi se priča kao da sam bila sa 156 partnera, razumiješ? Kad bi popila s bilo kim kafu, bilo bi, a evo je pila sa Markom Petrovićem kafu, razumiješ? I onda bolje da se ja stabilizujem psihički, da ja tu malo se urošim, da vidim ko šta, kako, s kim. Naravno da ću se družiti sa svima. Bože, pa naravno, mislim, ko mi odgovara, naravno. Ne djeluje to tako za da, sada. Da, ne djeluje, zaista, žao mi je što ne djeluje, ali opreznija sam, drago mi je što je tako, nemam povjerenja ni u koga, ne znam s kojim razlogom neko prilazi. Ovdje ljudi često dođu, pa sa razlogom priđu određenim ljudima i ne bih voljela da to da bude bilo koje druženje, znači sa bilo, ja nikad se iskoristi ne družim ni sa kim, znači ja ko mi prija i odgovara, ja s tim provodim vrijeme, pa makar bio, ne znam, najgori ili najbolji, potpuno mi je nevažno. Tako da, kažem ti, sa Urošom sam se stacionirala, čak je došao u krevet kod mene, i to mi odgovara. Sve ostalo posjećaj ću raditi kada vidim kako se ko ponaša i koliko možda može nečije društvo da mi prija. Znači, ništa ne može da bude na silu. Zato ti kažem, meni najmanji problem da popijem kafu ili čaj sa nekim. Ali kad se stalno to nešto, ajde... Forsira, onda ne želiš. Meni to do ovdje došlo u jednom trenutku. Znaš, nego rekao, ajde, bit ću fina, jer stvarno prema meni je sasvim korektan i fin dečko. Ali... Čačnula si ga tamo, čini se, gde ne treba. A šta da radim? Pa, ja što bi se rekli, iskompleksirao se. Da li ti to tako deluje? Pa, znaš kako, ne on. Vjerujem da bi svaki muškarac generalno, kad bi naišao možda na neku reakciju koju prosto ne želi da dobije, svaka osoba, prva ja, realno bi se, da kažem, sujeta bi me onako pojela, ali okej. Okay. Vjerovatno će ga i to proći, vjerovatno će ja malo spustiti loptu kad vidi da mene to prosto na taj način ne zanima. Ali sredio ti je Coca-Cola. Pa zato što se meni to pije. Pa, mislim, molim lepo, kad već pitaš da ti ja kažem. Pa realno, ako me pitaš, donesi mi što ja hoću ili neću ništa. Pa i to je dobar stav. Reci mi, na koji način funkcionišete ti, Mate? Vidim da jedno drugom imate, posle svega i posle tog vremena koje je prošlo, imate lepe reči. Yes. Međutim, prate vas u kući, gledaju i tako dalje. Mnogi se pitaju da li je moguće, budući da ste opet na prostoru, u prostoru gde je sve nekada davno i počelo, gde se javila ta ljubav, da li može da se upali onaj plamičak te neke stare ljubavi? Ne, iskreno, ne. Ja sam to baš i rekla. Baš mi je drago što imamo, znači meni ništa draže nema nego takav odnos kakav imam sa njim, jer on stvarno dobar dečko. Sad, da li smo mi u ljubavnom odnosu imali raspravu i svađu, Bože, pa svi imaju. Da li se nismo razumjeli na tom samom kraju, naravno da nismo, zato se i završilo, razumiješ, svako je otišao na svoju stranu. Tako da, ja za njega jednu lošu reč nemam da kažem, stvarno. Kažem ti opet, ljubavni odnos, šta je bilo, bilo je završilo se. Ali ovako kao osobi, ja ne bih imala ništa loše da kažem. Mogla bi sa njim da se družim i hoću sigurno. Naći ćemo se u društvu, pit ćemo kafu, pričat ćemo. Šišala sam ga. Stvarno, znaš, kad uopšte ne osjećam da sam ikada išta imala u ljubavno prema njemu, a ni on prema meni, prosto znači, prošla te i neka ljutnja, sve, i bes, i razočaranje, i sve nešto što da, nekada sa njim je ostalo zaista sve najljepše u smislu kao osobe. Ništa drugo ja ne vidim kroz njega i baš mi je drago što su negdje, naravno da će uvijek biti pogleda kroz kuću, a evo ih možda ovo, ono, kad stanemo zajedno ili tako. Ne, stvarno, mislim, drago mi je, kažem ti, jer mislim da je kvalitetna osoba i drago mi je što je takav, baš takav bio moj izbor. A da li si negde možda očekivali i predviđali kako zapravo komentarišeš to što su se zbližili oni i Aneli, da tako kažem? Šta ti tu vidiš kao nekog sa strane, a poznaješ dobro, poznaješ dobro Matiju, Anđelu, Bože, Aneli si negde pratila, Aneli, prepostavljam, Aneli pratila u prošloj sezoni. Da. Šta predviđaš? Iskreno, negdje ona napomenula, kad smo nešto, da li je bilo neko pitanje ili nešto, ko ti je lep, ja se sjećam da ona tad to sve Uroš objašnjavao, pošto Uroš ne može da ga podnese organski. Rekao, on je lep dečko. I ona je to negdje bilo napomenula i meni je prirodno, oni su stvarno lijepi jedno i drugo. Mislim
da će se druže lagano i da bi tu nešto moglo vremenom da se desi. Ne odmah, jer ipak je ona relativno skoro imala svašta nešto. Znači, od bivšeg muža do Janjuša do... Trudnoće. Tako je. Znači, mislim da je preturbulentan period imala. Ali, kažu, klinca klinom izbija. I to isto. Tako je bilo negdje sa Janjušem. Znaš, ono, povređene je bila, sve se to desilo. Mislim da bi tu moglo nešto da bude, ali ne sada odmah. Mislim da imaju jako dobru energiju. I meni oni generalno super izgledaju zajedno. Sad šta će da bude Darko, pa niko to od nas ne zna, razumiješ? Može da uđe neko za 7 dana, žensko ili muško, pa da se oni razdvoje, razumiješ? Može svrati Janjuš, pošto Uroš stalo to predviđa. Meni puna glava njegovih teorija, kunjem ti se. Tako da ne znam, super mi izgledaju zajedno. Samo čekam da ti kroz nekoliko dana ili nedelja počneš da bežiš od Uroša, pa da to bude napustila već jedna drugarica. Ne, stalno mi tako, znaš, on stalno pričao Aneli, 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 ako čovječ ispravi mozak s njom. Ne, stvarno, i ona mi je super, stvarno imamo skroz okej odnos, kažem ti, sa njim sam okej, mislim da će biti nešto vremenom i eto, što se mene tiče, nek uživaju zajedno. Imaju tvoj blagoslov. Ne, majke mi, stvarno, znači nikakav problem i ona mi je, kažem ti, imamo dobar odnos, mislim da ni ona ne osjeća apsolutno ništa sa moje strane, da pričamo stalno, družimo se, kažem ti, znači ja ne osjećam njega kao da sam ikada u životu nešto imala sa njim, stvarno. U smislu pamtim ga kao nekog dobrog iz svog života s kim bi mogla sutra opet da se družim. Samo drugarski, naravno. Jasno. Našla si se između dve vatre, između Jelene Ilić i Ivana Marinkovića. Pokušala si u petak da objasniš neke stvari. Sad, ko te kako razumeo, to je već druga stvar. Kako ti deluje njihov odnos, pogotovo nakon saznanja da su imali seks noć u oči ulazka u Elitu, a znamo svi koliko je gorelo tokom čitavog leta u emisijama Narod pita po portalima i naravno na samom kraju Elite sad. Pa ja sjećam njegovu istoriju na Instagramu, tomu ja kažem. Svaki ti je story bio u vezi Beke, to da ga je otela, oteo on. Ali to je, ja mislim, i najmanji problem, nego smo imali stvarno ružne reči, da je on alkoholičar, da je ovakav onakav, da ne voli svoju decu, da je disfunkcionalan, da nije potentan, on njoj da je jalova, da je sponzoruša, da je ovakva, da je onakva, vrati mi pare, jela si kod meni sviždera, mislim, do najsitnijih detalja. I to, kako posle svega taj seks i taj dogovor... Mene on tu razočarao. Mene on to rekao bukvalno isti dan kad smo ušli. Znači, bilo je to oko kreveta neka frkica. Mene je bilo čudo što leže jedno pored drugog. I to je baš Milan bio pitao. Sjećam se. Ja onako slušam perfidno, onako iz ugla šta će da kažu. I kao nešto tu ovo, ono. Posle toga, ali ja sam kasnije vratila film. Ja sam Jeleni rekla, ajde ti Jelena uzmi krevet pored mog, ti si tako u rehabu, pa ćeš ti vremenom doći da mi sad ne dođe neko tu. I uvijek su frke oko kreveta. Nebitno. I on meni kaže kao, jel moguće da je Jelena dala krevet Marku Zecu i da je otišla kod tebe? Ja rekao, pa jeste, ali ja nisam znala tad. Šta? I posle toga on meni kaže, kao, sad bi ti ja rekao šta je bilo u petak. Rekao, ne moraš ništa da mi kažeš. Sve mi je, rekao si mi, hvala. Ba, bukvalno. Meni je tad već bilo jasno šta je bilo između njih i da se tu nešto više razvilo. Meni on tu razočarao. Meni je Jelena jasna, ja to stalno ponavljam. Jelena je njega prevarila, vređala, udarala i dalje to radi. Svi sve znamo. Nemam ja šta tu nju da pričam dobro o njoj. Ona je sve to najgore napravila. Znači, ona tu meni nema nikakav kredibilitet više. Ono šta god da napravi, već smo vidjeli. Razumiješ? I tu, znači sve. Rekla je da je to, da je, da. Ona je njega samo da bi sebi dokazala, da bi on pogazio pred svima. I ponizila ga i na taj način. Tako je, da ga ponizi tako da pokaže, pošto on toliko isticao, naravno, pa svi ističu kad ih neko povrijedi. I ja sam isticala, razumiješ? Ja uvijek sebe stavim u tu situaciju jer sam je prošla. Da ne bi nikad bio. I onda je ona to samo uradila, da bi ga pred svima ponizila, da bi pokazala kako on nema stav o kome priča, jer Ivan prosto uvijek to ističe, razumiješ? Tako da ona je samo njega htjela da ponizi i pošlo joj za rukom da pokaže da ponovo može da ga ima, samim tim što je dogovor napravljen, gdje se on jedini uvrijedio, nju boli dupe. On i dalje, kad smo bili na pitanjima novinara priča, mi smo imali dogovor, mi smo imali... Pa ti si samo imao, razumiješ, on je shvatio to ozbiljno, jer je želio nešto ponovo sa njom, a ona ga je ovako otkačila i ponovo otišla tamo s Munjom, s kim je bila, već sve čuli smo. Pa mislim, ja to stvarno nisam znala, malo sam se šokirala. Malo sam se stvarno šokirala. I Ivan to nije znao, pa se tu dodatno iznervirao. Poenta je da se on u svemu tome nervirao. Ivan se iznervirao zbog nje i Pirata, Pirat se iznervirao zbog nje i Ivana. Da. A na sve to se nervira i Marko Zec. Da, Marko Zec je posebna priča, da. Tako da, iskreno, Ivan me tu razočarao jer smatram da tu sebi nije smio da dozvoli
nije smio sebi to da dozvoli, ali dobro, ok, bilo prošlo, vidjet ćemo kako će se dalje dešavati i šta će se dalje dešavati. I nemoj još puno vremena, pitaću te samo kako komentarišeš ulazak Slađe Blinde, Porcelline i taj nastup koji je imala prema tebi, što na nominacijama, što i kad je tražila kredit, pa si ti rekla da, da je to gospod Jelenin. Tako je. Ali videla si prosto taj napadački Slađin stav. Da, pa dobro, mislim, meni je ona ispričana priča, iskreno ti kaže, meni je ona ispričana priča još 6. sezone. Ona je počela mene da kažem da negotivi, da ne upotrebi neku jaču reč, onog trenutka kad sam ja rekla da ona prosto kopira Maju i da je njen poltron. I to je činjenje. Mislim, sad vidimo na dijelu. Tako da jeste, pa mislim, znamo svi to i te operacije i sve to. Da kako ti je posle remonta? Pa meni ista. Jeste, stvarno. Mislim, meni se ništa ona nije promijenila. Mislim, ja to gledam malo sa unutrašnje strane, tako da je za mene to sve isto, da. E, po, osim tog fizičkog remonta, treba se nekad izvršiti i unutrašnji, taj duhovni, kako god remont, ali dobro. Jeste. Hvala ti, Anđela, na razgovoru. Dušice, čuli smo i njene te prve utiske posle ove prve nedelje. Vraćamo se sada u studiju i javljam se brzo.